Vojnik Milinković Aleksandar, dolazim iz Braničevske brigade. Drugi put se odazio na poziv Republike Srbije za rezervu. Uslovima na terenu smo generalno zadovoljni. Obukom, starešinama smo generalno svi zadovoljni jer i oni se maksimalno trudili da nam obezbede uslove za normalan rad i život, što se kaže, u našoj jedinici ovdje.